Posimo ljudi, dobrodošli u moj novi video. U današnjem videu, kao što možete vidjeti po naslovu, igramo tek bal. Ko ne zna šta je tek bal, to vam je fudbal, ali tenis. Znači ja moram da mu prebacim tamo na onu stranu. A vidite kako je zakrivljen stol, ovako nije ravan, nego ide prema dole, s oba dve strane. Pa to je kao i logo. Ali stol je ovako na pola, vidite kako ide. Da, jako je zajebano i teško je. Ovo je za prave profesionalce, znači ni snajperinja nije toliko dobar. Baci like, subscribe i mi idemo u video. Idem 121, svako po 2 serije, jedna pomoć. Šta je ovo bilo? Ja ću pobediti. Pa dođe ti čuli da će doći treba, 3. Ste vidjeli ovo, čuli da će doći treba ljudi u Švetingen i svi doći, cijela ne vaši. Daj da bazio sam da... Ma da, Đoković traži. Jebi ga. Nole, sad će skonto glupan. Aca! Ako bude na video 10.000 lajkova, radimo istu ovu igru, ali sa glavom. Mislim da to... Ali man... Pa ja, to je ovo mi je možda... Ovo vidi ga sada učio. Ali neće moći. Glavom zadnje. Glavom zadnje. Glavom jebem te, Cringer, mogao sam sada pobedim. Ne, ponavlja se, mogao sam Aj da... čestitaj, glupane, izgubio si 21-5. Mogao sam da pobedim da nisam išao glavom, igramo glavom zadnje. Jel te nije plan? Maj. Igramo glavom, jedan point da im pokažemo kako će biti sljedeći video. Može? Može? Jebem. Ali... Sad je da ne, ovako bi mogao mi roći. Ovo što ne mogu biti. Mora biti prijem pa onda glava. Ja ne se zakrijem. Ne možeš vratiti kad ide prema dole. Kaj vidio? Daj, šalio sam se. Tako? Sanj. Šta? To vežba sad za revanš. Ništa. To je bilo to ljudi od ovog videa, nadam se da ste uživali, gledali ste ljudi moji tek bal, znači to ne postoji u Srbiji, postoji možda 4 ovakva stola, znaš li ti koliko košta taj jedan stol? 4000 €. 4000 evra, jedan stol košta, tako da ne postoji u Srbiji, mislim ja nikad nisam to igrao, ali čujemo se vidimo u narodu. Ako sve neko nek se javi, čao.